kakav look, fenomenalno. Evo, idem napolje ovako. Ćao ljudi, danas pričamo o perikama, kao što možete da vidite. Dakle, pričat ćemo o svakom mogućem aspektu posjedovanja jedne perike, kako se kreću cene, šta vam ja savjetujem da kupite, koju vrstu perike da odaberete. Meni lično najbitnije je da podelim sa vama koje su to fore uz pomoć kojih perika može da izgleda maksimalno realistično i da izgleda kao vaša prava kosa, jer ja se iskreno nadam da nikome nije u interesu da hoda okolo sa sintetičkom grivom na glavi. Znači kako to izbeći, koje su to cake uz pomoć kojih možete da zavarate oči posmatrača, kako se održavaju perike, koliko dugo traju, kako se skladište, kako se instaliraju na glavu i tako dalje i tako dalje. Znači pričat ćemo o svemu tome. Znam da je to pre svega apsolutno nekim ljudima kretenski, ali evo me, ja sam taj kreten, onda očigledno koji želi da nosi perike, stvarno mislim želi da nosi perike. Meni je to skroz okej. Zato što postoje dani kada želim da promenim nešto, nije mi podarena baš čvrsta, debela dlaka, pa da ja mogu sa svojom da eksperimentišem, tako da ne bih baš svoju da farbam opet u neke lude boje i da je šišam svako malo, a želim promenu. I zaista negde najbolja opcija za to jeste da se kupi perika. Ja sam periku već godinama gledala da kupim, međutim nikada me nijedna nije oduševila. I sad će neko reći, ali si se usrećila s ovom tirkiznom paš frizurom, ali jesam, molim lepo. Kad sam videla ovu periku, ja sam se oduševila. Obožavam paš frizuru i kada vidim žene sa paš frizurom, ja se raspametim. Meni je to jedna od najboljih frizura ikada. Toliko me podsjeća na Uma Thurman, Pulp Fiction, Leon, Matilda, mislim da se zove devojčica u Leonu. I objavila sam je na Instagramu na storiju i dosta ljudi mi je odreagovalo na to i rekao da im se mnogo sviđa, što me iskreno obradovalo, jer sam mislila da nema mnogo ljudi koji podržavaju kosu u tako tim nekim ludačkim bojama. Ja sam svoju prirodnu kosu pre jedno 3-4 godine ofarbala u tirkiznu, imala sam ombre tirkizni iz brown u tirkiznu i ja sam zaljubljena u taj period, ali apsolutno sam svesna kako većina ljudi gleda na to. Ili si narkomanka, ili si neka sektašica, ili si neka ludača, neka umetnica, suluda. Mislim, ne možeš biti normalan i želeti da tebi kosa bude u, recimo, tirkizno ofarbana. Znači, to apsolutno mi je jasno kako većina gleda na to, ali koga boli uvo, mislim. Tako da, zato sam željela ovu boju i to je sintetička perika, dakle ovo nije prava kosa. Cene prave kose su izuzetno visoke. Jedna naša poznata frizerka, kod nje sam se raspitivala, ona tako frizira valjda kao naše poznate ličnosti. Znam za jednu od naših najpoznatijih pevačica da nosi njene perike i kod nje sam se raspitivala za plavu, ravnu kosu negde do grudi, te dužine i koštalo je 900 i nešto evra. Znači blizu 1000 evra kod nje. Veštačke su jeftinije, naravno, znatno, ali opet postoji razlika, pre svega u samoj vrsti perike, odnosno kako je ta vlas pozicionirana. Ovo je lace front wig, odnosno perika koja je prednji deo na čipkici. Znači ja imam čipku ovde u prednjem delu i ubacit ću video. Dakle, to je bukvalno čipka u boji kože koju dobijate duž celog onako izrastka. I prvo što treba da uradite kada dobijete tu periku je da makazicama za nokte, znači savjetujem da koristite njih zato što su one preciznije. Tik uz početak rasta kose, odnosno fake kose, vi uklonite tu čipkicu i onda ćete dobiti ovo. Ja sam se sad približila da vidite, znači lace front wigs su skuplje, ali izgledaju realističnije. Upravo zato što je to sve tu napred stavljeno na čipku koja je u boji kože i taj tu deo gde su zalisci, kao i sam razdeljak, izgleda daleko prirodnije. Da znate da su one skuplje i osjetljivije su, treba biti pažljiviji kad se rukuje sa njima, ali zato izgleda mnogo realističnije. Tako da ja vam savjetujem da kupite tu lace front periku, zato što nije velika razlika uopšte u ceni, a dobit ćete mnogo bolju periku. I prva stvar, dakle, kad je da odsečete tu čipku. Druga stvar su baby hairs. I sada, da, nisam rekla samo cene sintetičkih perika, dakle, imate perike za $10,
ali to je sintetička griva i to nemojte da kupujete. I imate perike koje su tamo već 40, 50, 60, 70 dolara, odnosno znači negde tako do 6-7 hiljada dinara i već možete da kupite nešto ovako. Moj savjet vam je da kada kupujete periku, eto ako i kada budete kupovali, da nađete što više slika, što više videa koji prikazuju kako ta perika izgleda uživo. Ja sam ovo videla kod jedne blogerke iz Londona koju sam otkrila još u osnovnoj školi. Njen odsjaj je meni toliko prirodno delovao da sam ja bila ubeđena da je to prava kosa. Nešto na što treba također obratiti pažnju jeste upravo taj odsjaj i također da ta perika nema onu homogenu veštačku boju. Znači, ako je sad recimo ovo tirkizna boja, da to ne bude ista boja svakog pramena. Ova perika ima pramenčiće i izgleda isto kao što je izgledala moja kosa kada sam pre jedno 3-4 godine ja svoju prirodno ofarbala u tirkiznu boju. Znači, nikada prirodna kosa neće svuda identično primiti farbu. Mislim, negde će biti nekih pramenčića, ako ništa od sunca. Tako i ova perika apsolutno ima te kao sitne pramenčiće i zbog toga izgleda realno, ne sija onako veštački i to vam je moj savjet da gledate generalno kada budete kupovali periku. Sljedeća izuzetno bitna stvar koju treba da uradite kada nabavite periku kako bi ona izgledala što prirodnije, jeste da napravite ove fake baby hairs. To su ove dlačice, svako ih ima, znači mi svi imamo te dlačice koje bukvalno nikada ne izrastu do kraja i uvek su tu negde gde su zalisci ili tu kod našeg razdaljika, znači one nikada mučene ne pređu nekih 4-5 cm, ako i toliko, nečije su ovako ovolike i ta nesavršenost kod perike će upravo doprinijeti da vaša kosa izgleda što realnije. Ja sam mislila iskreno da ova perika nema to urađeno, da ću morati da uzmem ja ovako recimo ovoliki, sad mora da sam izgledala zrikava, da, predobro, da ću morati da uzmem ja ovako mali pramen i da ga secnem ovako tu pri vrhu i da ga raštrkam i da to izgleda kao fake baby hair pramenčić. Međutim, ona ima ovo i ne znam da li ću još da kratim. Iskreno, možda budem secnula to još, ali sad neću ništa dirati. U svakom slučaju vam savjetujem da vi to uradite. Znači, kada kupite periku, vi napravite te fake dlačice zato što to stvarno doprinosi realnom izgledu kose. I nije poenta da kupite periku i da ona bude presavršena, jer će biti providno da to nije vaša prava kosa. Mislim, same po sebi su poprilično savršene. Retko koja prirodna kosa, logično je, još tretirana ovom bojom će da izgleda ovako. I da sjaji ovako i sve to. I znači te neke nesavršenosti koje vi napravite u stvari će učiniti da ona izgleda više kao prava kosa. Sljedeća fora jeste da obratite pažnju na razdaljak. Ja ne znam zašto ljudi prave perike koje izgledaju kao četke, jer bukvalno niko nema takvu kosu. Znači, ja ne znam koji procenat populacije ima prirodnu kosu koja je tako gusta i razdaljak se praktično ne vidi. Ja prva imam razdaljak bar ovo pa puta 2 nekad, stvarno. Znači, nekad se zapitam da li ćelavim. Već sam uradila ovaj trik koji ću vam sad reći, ali mislim da ću morati još malo. O čemu se radi? Prvo, što treba da uradite, ukoliko ste kupili periku koja izgleda kao četka praktično, jeste da bukvalno uzmete pincetu i da čupkate malo tu sa razdaljka vlasi, jako pažljivo da ne biste pokidali tu čipku osetljivu na kojoj su vlasi. Ali da izvlačite malo po malo, da praktično i s leve i sa desne strane vi proširite onako malo taj razdaljak. Ukoliko već ne želite to da radite jer se plašite, ja sam se iskreno malo plašila, sam izuzetno onako nekad smotana i onda opet tanka linija između toga da ću ili napraviti nešto predobro ili ću potpuno nešto upropastiti. Nisam baš htjela to da radim ako nema potrebe, ali sam uradila sljedeću foru, a to je da na taj razdaljak stavite vaš puder ili vaš korektor. Znači, uzmete četkicu, ja sam uzela četkicu za obrve, onu zašiljenu, pod uglom, i svoj puder sam uzela i stavila tu na razdaljak, ok. Zatim sam nakon toga setovala to,
odnosno uzela sam onaj puder u prahu i s njim sam samo to setovala. Ja ću ubaciti klip takođe gde se vidi tačno razlika, jedan deo gde je stavljeno, drugi gde nije. Stavila sam ovde na početak razdeljka malo i već vidite koliko je svetliji i izgleda prirodnije. Mislim, uporedite ovaj deo iza i prirodni razdeljak i ovaj deo ovde kako već ima potencijal i liči na prirodni razdeljak. Sad ću ja to da uradim duž celog razdeljka. Pokušat ću da to radim na kameri. Znači, stavi se puder ovako i onda se razmaže. Vidite razliku. Znači, pritom ne držim ruku kao pre. Kada ovako prislonim kožu, to izgleda super. Ali i bez toga, sada je razdeljak daleko učljiviji. Jer kada kupite periku, ta mrežica, ukoliko ste svetlije pute, ja sam kao Kasper, nikada ne bude toliko belo. I stavljanjem nijanse svog pudera ili korektora vi izbelite veštački, odnosno ofarbate malo tu mrežicu i ona, kad sam kupila periku, je bila daleko tamnije boje. Da ovo ugledate, možda ne biste nužno pomislili da je perika. Također još jedna stvar, većina perika ima taj neprirodni volumen. Znači, bukvalno ta kosa kreće ovako, kao srce što ima one dve izbočine. Kad ga crtate, tako i kosa neprirodno kreće gusto, znači retko koja prirodna izgleda tako. I onda se uzme pegla za kosu i samo s njom ispresujete to. Znači, bukvalno je stavite ovako i presujete, tako se smanji taj neprirodni volumen, jer kada devojke stave periku na glavu, nekada im je ovoliko, tako šubaru da imaju, bre, da si pošla, tako sredi to. Kada je reč o održavanju perike, svako pranje, svako cimanje, češljanje četkama koje nisu prilagođene za to. Ja koristim ovaj češljić, penzionerski, najbolji na svetu, iskreno, zato što ne kida kosu. Uvek kada je češljate, kao i prirodno, znači nemojte da kidate ovako, nego pridržite tu kosu i uvek krećete od krajeva i polako se penjete. Ta čipica je jako osetljiva i generalno vlasi mogu ispadati daleko brže, ne četkom za feniranje ili tako nekim grubim četkama koje mogu da izvuku iz perike dlake. Ok, to je što se tiče češanja. Pranje, ja još nisam prala svoju, tek sam je dobila, nema potrebe, ali napuni se lavabo ili neki lavor, šta god, vodom. Neki stavljaju i omekšivač za odeću, recimo to. Postoji šamponi baš za perike, možda mislim da možete da koristite i običan. Ajde, sad neću da pravim od toga operaciju čitavu. I samo potopite periku u tu vodu, da ona odstoji i isperete iz nje sve to i samo je stavite da se osuši. Nemojte nikako da je sušite fenom, nemojte nikako vi nju nešto tu da fenirate. Može se uništi sam izgled perike, znači pogotovo ukoliko perika već ima neke... Biće onako čupava, izlomljena. Samo je položite na peškir i ostavite da se suši. Znači, nemojte vi da je sušite ni na koji način. Ona će sama da se osuši i onda je sa češljićem ovako nekim pažljivo počešljajte kako je ne biste oštetili, jer ta vlas vremenom ispada. I kad smo kod ispadanja vlasi, zavisi koliko često naravno nosite periku i koliko je često perete i tako dalje, ali svako pranje, svako nošenje, koliko god vi bili nežni, dovodi do toga da nekoliko vlasi ispadne. Recimo, meni je do sada što sam je, nekoliko puta sam je tako stavljala da isprobam šta kako, da vidim kako izgleda, i dok sam snimala, evo sad ovo, dok snimam i prošli video, onako otpalo je po nekoliko
vlasi, šta znam, ništa strašno, ali zamislite sad da je nosim često, znači naravno nakon određenog vremenskog perioda ona će izgubiti tu gustinu i vidjet će se negde da već onako iznošena je. Ukoliko je baš često nosite, traje negde pola godine, godinu, ukoliko je nosite ređe, ali naravno može i mnogo duže da vam traje ukoliko je uopšte ne nosite nešto često. I kada je ne nosite često, da ne bi padala prašina na nju, najbolje je lepo počešljati je, spremiti za sledeću upotrebu i staviti u kesu u kojoj je došla. Najčešće dolaze onim zip kesicama, lepo je stavite tu, položite i zatvorite tu kesu da ne pada prašina. Možete da kupite onu glavu od stiropora, što bi rekao Rojdanić, stiropola, i da onda na njoj držite periku. Takođe, sad neke su onako stilizovane, već su kovrđava kosa, ovakva, onakva. Ukoliko vi želite da je tretirate toplotom, odnosno da vi nju ispravljate, kovrđate i tako dalje, obratite pažnju da perika ima vlasi sintetičke koje su otporne na toplotu. Eto, to je bilo to. Ja se nadam da je bilo interesantno za gledanje, da je bilo od pomoći za one koji razmišljaju da li da kupe periku, kako bi to izgledalo, ili koji već imaju neku periku. Apsolutno preporučujem kupovinu jedne, sada definitivno, iz iskustva i eto, to bi bilo to. Kao i uvijek što kažem, ukoliko vam se dopada sadržaj koji objavljujem, možete mi pružiti podršku tako što ćete se subscribe-ovati. Sad smo došli do 1000 subscribera, ne znam, u ovom trenutku 1034. Opa, lepo. Eto, mislim, mi to stvarno znači puno, to je nekome sitnica, pogotovo ako pogledamo influencere, jel, koliko neki drugi ljudi imaju, ali nije ni malo lako. I neki video mi je, mislim, za kovrđanje kose, da je taj video došao do preko 10.000 pregleda, što je meni isto neverovatno. Tako da, eto, hvala vam puno i eto, baš mi je drago zbog toga. Ostavit ću linkove i svog nakita i svog Instagrama, mail i tako dalje, sve kao i uvek u opisu. Ko hoće može i tu da mi pruži podršku i eto, to bi bilo to. Hvala vam puno što ste gledali video i vidimo se u sledećem.